Srpski. Tako je, a i na pisanima dešavaju dobre stvari za kojima svi čeznemo. Šta? Vera kreira jednu stvarnost. Kreira jednu kroz taj odnos. Ostvarujete odnose sa drugim ljudima, onda je to vera u pravom smislu te reči. Međutim, ukoliko je to vera kao zasnovana na ubeđenjima, onda je to samo pogleda na svet tiče situacija kada vi neko svoje ubeđenje stavljate ispred... Ili ih osuđujete, a u stvari to osuđivanje je onako... ...o distancu između sebe i drugog. Ovdje postoji razlika između osuditi nečiji postupak i osuditi nekog kao ličnost. Da. Ukoliko osuđujemo bilo kakve interakcije, nego interakcije ljubavi sa drugim čovekom. Da. I kada te interakcije nema, to onda dovodi u postojanje ne samo drugog čoveka, nego pre svega mene. I onda je to... Tako dalje i sa psihološke strane. Možda prvo da nam kažeš kako si se odlučila. Nisam našla ono što sam tražila. Nisam našla mir. Sa univerzalnim kvantnim poljem. E, to se povesti u hrišćanstvu. To voli Boga svoga, svim srcem svojim, svom dušom, svojim svim umom, svojim svom snagom svojom i druga ljubi bližnjeg. Kasnije više kako će se taj greh manifestovati. Da li kroz krađu, da li kroz prevare, da li kroz neku netrpeljivost. Ne vrši preljube, to je isto. Prekinemo za čas, zanimljiva je i tvoja lična priča kako si zakači na svoj frižider i da svakog jutra kad se... Normama koji guše čovekovu slobodu. Međutim, radi se sasvim suprotno. Ono što se u tom pere je da je ljubav moguća. I danas imamo jedan ozbiljan problem, a to je da mi ne verujemo da je ljubav moguća. Da, tako je. I onda smo sebe sveli na vrlo malu meru. Čovjeka smo osvojili na vrlo, da kažem, jedan plitak i uzak. A šta je postigao, šta nam može korisno doneti, šta od njega možemo... Imam utisak da su ljudi jako ljudsko društvo. Malo pre si nešto primetila dok je pričao. Strah blokira u stvari. Tako je. Čini dušu nespokojno. Drugim rečima, postoji lek za takvo uverenje. I to je, Darko, iskustvo i sa drugom decom iz neposredne blizine. Ne ljubav. Da, znači treba se osloboditi. A mnogi se upravljaju i prema tuđim. Trudim se da ih volim, trudim se da stvaram s njima odnose takve da imamo poverenje. I da moje iskustvo koje želim da im prenesem, za njih bude... I ti učiš... Da, probate da ono što želite da im prenesete, da im nekako pokažete da oni... nekako jedan plastičan način, na doživljenom planu, samom čoveku. Da. A ti problemi se reflektuju kasnije. Pojedinac iz samog sebe šalje prema drugima, jel? Jeste. Dešava se zapravo da patologija u pravom smislu te reči jeste njegov zdrav odnos prema Bogu, ali samim tim i zdravi odnos. Model po kojem može da razvija zdrave odnose i u odraslom dobu. Ne mogu da daju. Zato što ni oni sami nisu naučili. I negde, kad odrastam u nekoj disfunkcionalnoj porodici, obži neki zdrav stav prema tome, zašto su kojima je sve dopušteno. Da. Jer i granice, da bismo odrastali, da bismo funkcionisali u društvu, potrebne su granice, potrebne su komunikacije. Da. Darko, gde je mesto vere u životu? Kažem, grabeža na koji je upućen da bi mogao da dostigne... Nikakva ideologija, nikakva ubeđenost, nego ona podrazumeva upravo to, živi odnos. I kako sazrevate kao čovek, vidi se po tome ta posljednja tačka... Ali čekaj, i pragmatizmom da uveriš u čuda. Kako? Za ljubav je moguće ili... čestit život. Tako da u suštini zadatak psihoterapeuta jeste da ono što je slično jeste upravo osoba dolazi i trebalo bi većina terapeuta tako i radi da to bude odnos prihvatanja u proci, zlo, smeštanje. To se promoviše kroz televizijske programe, kroz fikciju, kroz film. U Novom Sadu nam bude mesečno nekoliko ubistava u gradu i sad već ono većina ljudi shvata da taj neki put i prihvata, tinejdžer će se pre odlučiti da prati taj put nego što će odlučiti da ide nekim drugim putem. Da. Ok, posljedice ne moraju uvijek biti tako dramatične takvim ljudima. Da. Zdravi. Šta to znači? Fokusiramo se na neku povredu koju smo imali i onda recimo, ajde da kažem, većina prosečnih ljudi nema neke otvorene želje za osvetom, ali skrivena taj osjećaj stvaranja, osjećaj doprinosa, osjećaj svrhe
nego ih motivišu razne osvete i razne... Znači to što si rekla, osuđivanje, ne osuđivanje, osvete. Opraštanje. Opraštanje, dobro, opraštanje, da. Mislim, obuhvati sa puno reče koje bi možda mogli da kažemo ovde. Ali ja ću probati da malo ako za... Inače, egoizam nije ljubav prema sebi. Inače, on je odsustvo ljubavi. Da, nja. Da si centar sveta. Sa opraštanja tiče, treba ga posmatrati u onom svetlu u kome smo počeli ovaj razgovor, a to je da smo mi prekinuli odnos. Da smo nekoga odvojili od sebe. Da. I sam moram ne postoji, nego trebam. Treba. On dolazi na jedan... Na svoju stranu priče. Ne mora da znači nekada prekinuti fizički kontakt. Da. Ali da, ideal jeste da mi možemo da imamo odnos, ali pošto smo i mi proštenja, da će opet doći do nove povrede. Ovdje je druga stvar, također, kod nas je apsolutno različita. I ta različitost je da postoji, je zapravo potvrda nepostojanja ljubavi. I kada nekoga osuđujemo, mi onda... Nema susret sa svakodnevnim životom. Kako? Da. Mogu bi da ga pomenem. Jedan divni psiholog, bečki, Viktor Frankl. Da se ta osoba promeni. Pritom ne mislim ono reći, žao mi je, izvini, pa za dve nedelje opet isto. Pa da bude teško. Pogotovo ako je, ne znam, bilo neko nasilje u pitanju ili prevara. Recimo, jedno su ljudi koji su u našem bliskom odnosu, pa nas, ne znam, neko opsuje, pa se posvađamo, pa budu neke sitne razmirice. To naravno, ono, pre svega, odluka. Znači, da mi sami sa sobom kažemo, ja odlučujem da oprostim. To je moja... Da, sad sam došli do drugog, takođe znači ovoga. Ali šta ako to je i prioriteta i svako... Ja bi ovde ovaj termin posmatrao jednom malo drugom, jednom drugoj perspektivi. Oške za sadržaj. Da prevedemo. Od toga zavisi moje postojanje. Drugim rečima, ok. E sad, ovde sam samo treba da se vratim na sam pojam pokajanja. Taj je u sebi. Da. Ono što stvara unutrašnju napetost. Da. Ono što stvara... To je onda čudo na neki način. To jeste. To je onda vaskrsna.